Premijer Dačić je rekao da su sve zemlje u bilateralnim razgovorima pohvalile Srbiju i da su ocene izuzetno dobre. Ocene su veoma dobre napretka Srbije. Mislim, ako budemo mi sada realni i iskreni, nikad izveštaj nije bio povoljniji po Srbiju. I nikad nismo bili bliži pregovorima, a samim tim i članstvu u EU. I sami funkcioneri EU govore da nikad nije bila bolja saradnja između vlasti u Beogradu i EU. Da li će to rezultirati određenim datumom ili najavom nekog datuma, u ovom trenutku je teško govoriti. Ja mislim da bi bio red i da bi bilo normalno, jer Srbija to zaslužila, da što pre počne pregovore o članstvu u EU. Verovatno neki od zemalja misle da treba dodatno vršiti, ostaviti instrumente pritiska na vlasti u Srbiji, da li oni iskreno pristupaju ovim razgovorima, da li su konstruktivni ili je to samo neka varka. To je sve posljedica onoga što je bilo u prošlosti. Ja sam to rekao i Catherine Ashton, ne radim ja sve ovo zbog njih, niti zbog Tačija, nego sam i učestvovao u razgovorima zbog Srbije, zbog našeg naroda, zbog građana. Tako da su to sve jedne suvišne i kontraproduktivne mere koje, nažalost, su još prisutne od strane nekih zemalja. U bilateralnim razgovorima sve zemlje su izrazile veliku pohvalu za sve ono što je Srbija uradila i ako bi bilo pravde i reda, ta odluka bi danas bila pozitivna, odnosno mišljenje bi sledilo ka onoj formulaciji koja je već poznata, a to je da će Evropska unija u martu ponovo razmotriti stanje stvari sa ciljem da se u junu otpočnu pregovori. Sve druge odluke, dodaje premijer, bile bi faktor usporavanja Srbije na tom putu i zato je realno da se očekuje valorizacija onoga što je Srbija do sada uradila.